Čini se pošten građanin, najpošteniji što može da bude, da smo dve ćerke završile do tepi sve ovo veli na najpošten način. Kažem da nam je drva i zemlja bila cijela život ispred nas da bi nešto zbilo. Nedavno vodam na 84. godine. Uzmemo, kao i svi mladi gde smo u brak ušli, uzmemo deo zemlje, da napravimo nju, odradimo površinu i vikend. Svima je neko bilo neko da ovde, mi nigde ništa nismo imali ja i ono. Iza toga, kad si te sve stvorio, kad se dao mesto odspalirao, zdrožio i sve ostalo, dolazio je koda iz opštine, pravi deponiju, deponija je, nije deponija, na obično smetlište, sad su neku zgradu mi napravili. Tu kad smo već napravili vikendicu na dva sprata, kad smo doveli prirodnu vodu, u studiju izvodljivosti, ja imam taj dokument, piše da do 500 metra nema ni jedna zgrada. Gospoda, mi smo već 9 godina da se tražimo tamo. Ja kažem, ja samo tražim deo onoga, moju mladost što sam provela tamo. To sam stvorila za decu isto tako vaspitala kao što su mi to provjela. Meni je to činio se kao jedno žene. Dolazi gospoda, uzimaju ga bez nikakvu nadoknadu, još 9 godine na sud, udara pesnicom od to, kaže da sam ja na vas, nećete dobiti ništa. Mi smo jedno 30-40 čoveka, svi oštećeni. Ja tamo ne mogu ništa da proizvedem, ja tamo imam... To kad nemamo državu. Nemamo. To i kad može neko to da vam kaže, taj koji bi vam to rekao, da mora da se skloni s vlasti, vidu u zatvor. Verujte... A oni vas maltretiraju. Verujte da smo izmaltretirani do besvesti. Evo, sad na sud smo bili pre 10 dana, čekaju izbori da prođu da bi nas presudili. Na apelacioni sud u Nišu kažu da imamo pravo na vikendicu, da tužimo za izgubljenu godinu. Mi u Pirotu nemamo pravo na ništa, mi u Pirotu korumpirani advokati, sudija nikog, možete zamislite kad ta žena što sudi, njen muž je direktor, pomoćnik direktora na deponiju, znači ne naprotiv. Mi se protiv takvih borimo 9 godina, ja kažem kamo sreće da dođem u Beograd, da imam šansu da dođem, tamo mi ćerka radi u zdravstvu, da dođem u Beograd, da kažem iskreno, neka mi nikad niko ništa ne da, samo da ću slušati istinu u Srbiju, da je to Srbije što mi volimo i što ćemo da živimo. Od broj dva, ja sam radnik 1. maja, bila sam rukovodilac. 1. maja je oduzet, ništa, ne znamo gde je on išlo. 105 prodavnice, matična firma i 4 pogona vas. Mi nemamo nigde napisano ploču da ustojimo ljudima što su pravili taj 1. maj, što je gradio. Možemo da živimo mi bez zdravih korenja, da imamo zdravu vizu? Ne možemo. Mi smo ovde, verujte, valjda je Pirot, po Pirot, meni je žao, ja ne znam gde u ove godine iz ove kože kad bi mogla da ode. Samo mi je cilj da pravi, samo da se čuje pravi. Ljudi su željni pravi. Pravde smo željni. A ne možete da imate pravi. Ajde, čujemo sad predsednika. Znači, ovo sve što ste rekli, to potvrđuje ono o čemu ja govorim. Da nama nedostaje uređena država. Ne tražim ja ništa od države, ne tražim ja ni hleb. Ma ne treba, vama ne treba ništa od države, vama treba da se sudi po zakonu. Baš tako. Znači, ako sam uvek uložila svoju mladost, ako nisam otišla na mora, ako nisam vidjela majku, daj bar to što sam studila, ostavite neke moje. Ti si došao iza mene, ti si mene ugrozio, nisam ja tebe. Ma najvažnije u svemu tome što ste ispričali jeste da je zakon na vašoj strani. Nećemo ima da se tužimo još godinama, ako ne daj Bože, opet on da bi upijek. On je naš čovek, naš prvomajac, iz našu firmu Depe, gde smo prvomajci podigli da bude predsednik. A verujte, trenutno što se dešava nema zakon. Verujte, mislim da nema zakon. Ja se iskreno nadam da će doći neko normalan, ko će da poštuje zakon, ko će da poštuje građane, ko će da razume da nisu građani tu da bi on gazdovao, nego da je on sluga tih građana. I da mora da vodi računa o interesima vas, a ne o svom nekom interesu. Samo daj Bože, znači mi smo za, stvarno samo pravda, ništa drugo. To nam treba. Srbija ako se ne oporavi u tom smislu, bude pravde. I još nešto što me strašno boli, mi smo odsutili sa Stare planine na Koprivo. Svuda gde je bila, sad ću da se zražim našim pirotskim rečima, svuda gde je bila stoka, gde je čuvana plebi, gde su bili. Svima je u katastaru pisano gradsko građevinsko zemljište. Gradsko građevinsko zemljište, struja, voda, infrastruktura. To su na gde ni privatni helikopter ne može da ode. Toplodolci, ljudi Toplodolci, ti što su branili reku, to je bez bio, ko ti ljudi za stanu za brane reku. 80, 70, 60 hiljade plaćaju porez.
Oni plaćaju porez, oni ne znaju što se plaćaju, ne izmiruju, izmiruju državu. Svi su zakinuti samim ti što su polupismeni, što ih zlupotrebljavaju i što napisano tu da je Bratsko građevinsko zemljište. Izvinite. A treba neuka ko nam je priča. Izvinite što sam vas zamorio. Pa, meni jeste bilo važno da čujem ovo. Mene... Ovo samo potvrđuje ono što ja čujem širom Srbije. Vi ste jedan od primjera gde se to dešava. Gde lokalne vlasti ne poštuju one koji su ih birali. Ne poštuju zakon koji ih obavezuje. Tužiš svog čoveka i svoje zakon. I tužiš svog čoveka. Umesto da mu, da mu olakšava život i posao, i mu otežava život i posao, i ponašaju se, znači, kao vlasnici, kao robovlasnici. Ja sa te čekne ova dve rade, znaju, ali su ne znaju, u Beogradu, zdravstvo, niče bi trebalo da se povučemo neki miran život. Ja sam na primjer revoltirana, suprug i za toga se gruži što ja sve ovo. Ja s ovim ne mogu da se pomijem, ja nikom oštepila nisam, nikom ništa nisam trebala. Svakom pomogla i dan danas pomažem. Evo da nas primjer na pijaci prolazi čovek koja baba nema od šta da živi. Mi smo svi sa kutili od pijaci poslali, baba živi već 2-3 godine od nas, mi ih pomažemo. Kamo sreće da mu bi još ljudi ima takvi. Ali ova nepota, mislim da nas ubijamo.